Danas u Praktičnoj ženi. Uz njegovu muziku smo odrastali i zaljubljivali se, ali i na jelima domaće kuhinje, poput ovog koje će nam baš on danas zgotiviti. Aca iz čuvene grupe Regina nam kuva pravi domaćinski jesenji ručak. Jel vam se sviđa? Fantastično. E, baš mi je drago. A se više sviđa kako peva i svira ili kako pravi? Jedno i drugo. Čokolada i pistaci, pa još u obliku neodoljivog kremastog dezerta. To mora da je čisto savršenstvo za sva čula. Hajde da se zasladimo zajedno. Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.